Kulturna inflacja. Nisam już, sam się... Znasz, że sam poczuł, że byłem tam, nie? Ale już był nie lodno. Pozdrawiam. Ewo, Switchy. Ewo, Switchy, Switcha. A još sam loš, otkad nisam igrao dva mjeseca, onaj, dva, tri tjedna. Moram četo dobrit. Sad ne livat ću, ne mogu ne livat. Moram livat, nisam vidio nešto. Sad ću fokusirat na max. Uvijek ga iti stream. Dao sam četi i sam moš kako i drža duplo vol. A dobro, sad ću fiksirat. Mrtvi čet moramo dobiti. Morat ću ga stream to tako. Bacite se op. Dobri četo je retardirani. Znaš ti da je zapravo vas ko žabar da sviraš bubnjima? Nije nikako nešto pjeva. Aj, mrzim ove timske igre, to mi je najgore na svijetu nešto. Krpina. Wow, nisam trim gol. Da, dva, gol. Ne, ja sam retardiran, slučajno. Ovo je majken slučajno. Čuo sam, ali vi slabo pričate. Glasnije malo. Super. Još jedno super. Samo se plaće kad slučam da ću spuniti. A se zato veselo je novi vrat i pobjedan. Ne, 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 ne. On ga je zabio.
to je broj te kule. Maske. Evo sam sve kondel, ne znam sve kule. To je vepal. E, zadnji 30 sekundi sam završio misiju. Live vam igram Stumble. Pa, zar me ti ne gledaš? Reci! Ne mogu, ali stavit ću, aj. Ma na YouTube ću ostaj lajvat. Evo, otvaram spin, aj. Morat će odobri chat, samo ću ugašću sad stream da odobrim chat i onda ću palit. Jes čuo? Kako sam ja to? Aj, samo malo, uđi.